Johnny Depp je odneo pobedu protiv bivše supruge Amber Heard u sudskom procesu koji je proglašen za suđenje veka. Čim je presuda objavljena, fanovi Johnnya Deppa su zatrpali društvene mreže porukama oduševljenja. A koliko je na sam ishod ovog procesa uticao i govor tela bivših supružnika tokom samog suđenja i ko se bolje snašao u toj ulozi, to će nam sve objasniti, naravno, Marko Burazor, stručnjak za neverbalnu komunikaciju. Dobro jutro i dobro mi došao. Dobro jutro. Dakle, kada je suđenje počelo, svi smo to pratili i mahom su svi komentarisali odmah kako se vidi da Amber Heard laže. I to nisi morao da budeš stručnjak, to su komentarisali svi na osnovu njene mimike, na osnovu načina držanja, upravo to, govora tela. Šta je ono sa te stručne strane što ti možeš da nam ovako objasniš? Da li se stvarno po govoru tela može to zaključiti 100%? Da, može. I ono je toliko bilo na, da kažemo, na niskom nivou njena gluma. Mislim, i on je glumio, da se razumemo, ali on je bolje od glumio. Da li postoji, da li ste vi tužni, da li plaćate, a nema suza? To su ljudi videli. Vi plaćate i odjedan put ne plaćate. Ono što je meni zapalo za oko, ona je u jednom histeričnom modu bila, besna, puna prezira, puna nekih negativnih emocija i odjedan put se počinje da plače, a njen vokalni aparat, vi kad dete plače ili kad ste tužni, mi ono, nama se mišići u vokalnom aparatu kontrakuju, mi ne možemo pričati. Čak i da želiš da sakriješ, to se vidi u glasu. To se vidi, vi ste skroz natečeni, vama liju prave su. Kod nje to nema. Ona se vrati brzo, njene rečenice su jasne, veoma razumljive, nema tog nečega što bi se reklo da je ona uznemirena. Ona je besna. Ona nije očekivala da dođe do te tužbe. To je ono što je meni, da kažemo, ključna informacija u svem ovome. Nije spremna bila i on je mnogo bolje odigrao u sudnici. Još nešto... Evo imamo, vidimo i neke snimke dok pričamo, ali da, nastavi. Evo imamo... Nije govor tela, ona je stalno, ona na primjer, vi mene nešto pitate i ja sad hoću da odgovorim i ja vam odgovaram ozbiljno i onda se okrenem ka porati i napravim grimasu kao da sam tužan. I tako isto. Ona je stalno prodavala svoju priču. Ona je nije pričala. I to se videlo. Mnogo stručnjaka širom sveta koji su pratili isto o govoru tela, jedna stvar je bila, ono da kažemo, jednoglasna. Svi su se složili da je ona loše glumila, loše lagala. Na kraju na suđenju se dokazalo da je lagala bar 4 ili 5 puta sa konkretnim dokazima. Od toga da je ona prikazala sliku da je on nju prebio sa modricama, a sutradan slika sa drugaricom da nema tih modrica. Kako su nestale te modrice za 24 časa? Ali hajde da se, da evo imali smo sada i snimak tog plakanja o kom smo pričali. Dakle, ti si u jednom tvom postu objavio i detaljnu analizu, podignute obrve, spuštene obrve, položaj usana, dakle, vrlo detaljno si obradio. Pa šta nam podignuta obrva govori? Hajde, ti ćeš to bolje i detaljnije, to može da nam posluži i ovako u svakodnevnoj komunikaciji. Uvijek je bitno uzeti ceo kontekst i video je mnogo bolji. Ja sam uzeo sliku sa 4 male slike, jer jedna slika ne mora da znači to, ali može da pokaže na takozvana ta curenja, mikroekspresiju gde ona, na primjer, krivi usta, krivljenje usana na krajevima uglavnom govori o gađenju, o preziru. Preziru prema određenoj osobi, prema određenoj gde ona potiskuje, prikriva
tu frustraciju, dignute obrve kad je nešto, kad vam je nešto interesantno i kada vas je nešto iznenadilo. Kada za nešto prvi put čujete. Prvi put čujete. Ona generalno, njeni negativni aspekti, negativni facijalne ekspresije su bile katastrofalne. Zato što ona je sve vreme pogledom išla po prostoriji, malo gleda s leve strane, malo s desne. Ona nije želela da bude tu. S druge strane, Johnny Depp nijednom momentu nije držao pogled ka njoj. On je gledao ka dole i videli smo mikroekspresije njegovih obrva. Delovao je opuštenije. On je delovao mnogo opuštenije i fokusiranije. Kad bi advokat koji ga ispitivao pričao, on ga je gledao direktno u oči i bio je veoma fokusiran. Naravno, njegovi odgovori su bili šeretski, onako kao Jack Sparrow u Iz Pirata Kariba, gdje se vidi da on ima godine i godine iskustva kao glumac. Dok ona je bila pod još jednim stresom, koji moramo da napomenemo, ovo je bila njena audicija života. Zašto? Kad je ona optužila Johnny Deppa, takozvana cancel kultura ili otkazivanje u Americi je otkazala Johnny Deppu mnoge ugovore. Samo na osnovu toga što je izašlo u tim medijima u tom intervju za koji je on nju i tužio. Ja mislim da je Washington Post. Ona je sada dovela u opasnost sve njene projekte koji su zakazani, da li Aquaman ili koje već filmove, koji mogu da budu, da se otkažu zbog toga što je ona izgubila. Takođe, jedna od vesti je bila, koja je plasirana sa ovog suđenja, da je advokatica Johnnya Deppa, Camille Vasquez, zaljubljena u Johnnya. To su bombastično tvrdili neki mediji, pa da li se po govoru tela moglo i nešto tako zaključiti? Ona je njega branila onako baš kako bi trebalo. Da kažemo da je advokat Amber radio isto tako, možda bi ishod bio drugačiji. On u određenim situacijama je bio nestručan. Nisam, da kažemo, pravnik, ali vezano za onaj komunikacioni aspekt gde je Johnny na par mesta izbacio iz, da kažemo, koncepcije. Pokazao je neku poruku, Johnny je rekao, mogli ste vi to da otkucate sinoć pa da mi pokažete. On je rekao, verujte da nisam. To je slaba poruka. Treba da kaže, ovo je stvaran dokaz. I to su te neke komunikacijani aspekti gde se vidi da je cijela njena odbrana bila nedovoljno pripremljena. A šta je, nije samo dogovora tela, već i sve ostalo, a šta je glavni pokazatelj u komunikaciji međuljudskoj da neko laže kada razgovaramo? Da li se gleda, ne znam, pogled u desno, pogled u levo i to se pominje kao jedan od pokazatelja? Šta je glavni pokazatelj? Pa vi kad pokušavate se prisetiti... Ili intuicija. Pa i intuicija je povezana sa govorom tela. Zašto? Zato što vi, vaš mozak, on mapira, vidi sve u ovoj prostoriji i on stavlja u određene fioke. I vi ne date značenje tim fiokama, ne obeležite ih. I posle određenog vremena vi dolazite u tu prostoriju i primetite neke stvari i vi izvlačite iz te fioke i meni intuicija govori da li da sedim na ovom mestu, je se tada primetili nešto. I mi svašta nazivamo intuiciju. A što se tiče kako da procenimo da li je neko obmanuo, da li je neko lagao. Recimo, postavljam ja pitanje, Bojana, da li vi meni verujete? I vi meni odgovorite... Pa, da. I pritom vaša glava ide. Da li bi vi verovali sebi?
Pa, da, ne. Sad sam, da. Suština je njeni... Ne znam šta da kažem. Njeni odgovor, evo kako, jedna laž kako je bila. Da li, kao dokazano je da ste vi uradili to, to i to, da vaša bivša drugarica je prikazala tu i tu sliku, ona kaže, pa, to nije tačno. Da li bi vi verovali toj osobi koja kaže, pa, to nije tačno? Da, pa ne bih ni morala da razmišljam o tome u koju stranu gleda, deluje da ne govori istinu. Vi kad tražite tu sliku u ćoškovima, mi pokušamo da kreiramo priču, kreiramo sliku. I zato se to povezuje sa laži. Jer vi kad govorite istinu, vi ne morate da se prisjećate i da kreirate nešto. Vi znate, istina je jedna. Da li je ova čaša vode puna ili nije? Nećemo reći pa jest. Ako ja moram da razmišljam, pa u njoj je sok, a nije sok. A koliko u celoj ovoj priči prosuđivanja i te analize govora tela otežava to što su oboje glumci? A znamo da glumci glume, neko lošije, neko bolje, pa možemo li da kažemo da je samo Johnny Depp bolji glumac? To ja i kažem. I iskusniji, jer je i on možda lagao, za neke stvari je i po nekim tačkama je ustanovljeno čak i da jeste, koliko sam shvatila, da. Dakle, koliko to otežava za jednom profesionalcu da proceni da li neko laže ili ne? Meni to ulepšava, zato što je zanimljivije. Zanimljivije, da. Jer oni se tu takmiče, kao što ste rekli, da oni glume. Ko će biti bolji glumac? Jer svi znamo da glumci koji verodostojno odigraju svoju ulogu, koja je napisana kao bela laž, će biti uspešniji u svom poslu. On jeste uhvaćen na nekim stvarima da nije govorio istinu, a i ona jeste uhvaćena da nije govorila istinu. Problem je taj što za njenu laž je bilo dokaza. Konkretnih dokaza koji su na svedočenjima izneseni. Znači, nije ona osuđena zbog toga što je... Na osnovu porote u kojoj su stručnjaci za govor tela. Da, ne. Nije, to su oni mogli da steknu neki uvid. Čak ni sudija nije verovao. Jer to se videlo, jer on jednog momenta u njenim suzama nije rekao da vam treba pauza, da li mogu nešto da... Da, mi sve vreme pričamo o Johnny Deppu i o Amber Heard, ali evo i sudija, recimo. Nije verovao. I on sigurno ima neku ekspresiju koja dosta toga govori. I tako da, generalno, sve je bilo u tom... Ona se nije snašla. Odala je lošiju sliku o sebi. Ona je, kad bi glumila, njene vilica donja bi se povlačila kako bi inicirala neku tužnu emociju. I to se moglo vidjeti. To je bila jedna mikroekspresija koja se ponavljala više puta. Znači, tu su poruke koje je ona slala. Ona je više ozlojađena zbog svega što se dešava, nego što želi ona da je prikažu kao da je ona u pravu. Da, evo jedan od tih postova. Dugo držanje zatvorenih očiju ukazuje na stres ili obmanu. Da. A odsustvo boranja ukazuje na lažnu ekspresiju ili možda botoks. Pa to svi kažu botoks, ali kad gledamo ceo snimak, vidimo da nema ona tu, jer imala je boranja u nekim ranijim izlaganjima, gde je govorila vezano za bivšu drugaricu, tu je govorila istinu, tu je se videla prava ekspresija, jer kad se ona pomene, nije baš bila srećna vezano za samo pominjenje te osobe. Tako da, botoks, da, može da se, pogotovo kod Nicole Kidman. Lažne suze u zagradi jedno oko zatvorenije kako bi inicirala simulaciju plakanja, i to
To si onako baš strelicama objasnio. Iskrivljen kraj usana ukazuje na prezir. O tome smo pričali. Spuštena brada, infantilno ponašanje koje ukazuje na bes. Tako je. Ona je spuštala bradu da bi inicirala tužnu, da kažemo, grimasu, a ispadalo bi da pređe brzo u bes. Znači, ona nije kontrolisala svoje znake, svoju facijalnu ekspresiju, baš je loše odradila. Hoće li ovo suđenje postati pokazna vežba za ljude koji se bave tumačenjem govora tela? Pa, dobra stvar je što je bilo javno i što je moglo da se vidi i da se prati i da se vidi na licu mesta od strane ljudi koji bi trebali da prikrivaju svoje znakove. Za razliku od Meghan Markle, koju smo ranije nekada pominjali, koja je fenomenalno odglumila kod Opre Winfrey. Ovdje imamo drugu glumicu koja je mnogo poznatija, koja je pala na tome. Johnny Depp je lagao oko nekih stvari i zbog toga i on, da kažemo, kažnjen, ali za ono ključno se je dokazano da nije. Da, i kolege, to si već pomenuo, su pomno tvoje kolege širom sveta koji se bave neverbalnom komunikacijom. Jeste, svi su jednoglasni. Znači, 7-8 sam pratio koji su imali priliku da vide i uživo, da svi su jednoglasni. Dobro, vidjet ćemo i možda ćemo komentarisati i moju prethodnu temu, a to je ovaj platinasti jubilej kraljice Elizabete i to je zanimljivo, ali kada bismo negdje imali na okupu čitavu porodicu pa njihove odnose, ali drugom prilikom, mnogo ti hvala na odvojenom vremenu.